Ovo je 1200 W laserski rezač i ako mislite da je 1200 W malo, definitivno nije malo, to je ozbiljan stroj koji može, koliko se vidi, raditi ozbiljne stvari, ali ajde da mi krenemo iz početka i da vam pokažem još neke stvari. Za ovaj video ja sam imao priliku vidjeti točno ovaj tu stroj u akciji i mogu reći stroj je čudo. Šta mislim po čudo? Pa za početak stroj je CNC rezač, što je predobra stvar. Druga stvar, stroj je zavarivač, stroj reže željezo, stroj čak može i čistiti željezo, ali to nismo previše testirali. I moram vam reći da taj video nije sponzoriran od nikoga, ovo je čisto moja dobra volja da vam pokažem nešto od moderne tehnologije. Idemo. Ovo je Alen, gazda stroja i sad ćemo vidjeti što nam je stroj napravio zapravo. Hoćemo? Naravno. To. Znači, rezali smo, koliko je to milimetara? 1 milimetar. 1 milimetar lim. Obično željezo. Sve je izrezano i sad idemo vaditi van te detalje. Ali, krećemo. Vidi ovo, koji detalji napravljeni sa laserom od 1200 W. Znači, ovo je ludnica. Vidi ovo. Vrh. Vidi ovo. Od svega, znači tu nema šljake, tu nema ničega, samo mrvica koliko se može vidjeti ovdje. Tu je ostala i moramo računati da je to rezano isključivo sa zrakom. Nikakav kisik, nikakav dušik, ništa, samo zrak. Vidi ovo. Vidi ovo, vidi ove detalje. O čemu mi pričamo? Moj nokat u usporedbi s ovim detaljem. Ja ne znam s čim ovo mogu usporediti, to je ispod milimetra. Ovo je komad koji je viška i vidi ove detalje iza svega. Toga nema nigdje. Vidi ovo. Wow. Ovo je slika koju smo radili s onim detaljima i vidjeli ste kad smo ih vadili van koliko je to precizno, tanko, koliko je to strašno. Znači, stvarno izgleda brutalno, stvarno stroj radi brutalno, ima preciznost od 0.01. 0,01 mm. Znači 1/10 milimetra mu je preciznost. Šta god da vam treba preciznoga, Alen je tu i to je to. Ali velika posebnost kod ovoga stroja je da ova glava koju Alen će sad izvaditi nije samo za ovaj stroj, nego je to zapravo stroj za varenje, za rezanje i za čišćenje hrđe. Znači, Alenu sad treba možda nekih minutu i pola da skine ovaj pištolj iz stroja dole. On ima svega 3-4 kopče i u tom momentu ti iz CNC mašine dobiješ takozvani handheld s kojim možeš onda dalje variti, rezati i sve ostale opcije koje on nudi. Znači, druga opcija ovoga stroja je da može rezati bilo koji materijal. Alen, daj ga. Idemo skinuti komad aluminija. Znači, od kraj si ovdje bil malo brži, ali čini mi se da wow, vidi ovo. Da, i nije to toliko pretjerano vruće, ali pazi ovo sad, rez ručni bez ičega drugoga. Pazi, ja mogu s prstima već primiti, Zanimljiva stvar. To je nakon minutice. Da, gle ovo. Ja s prstima mogu držati taj komad. Sad kad smo ga zrezali, sad ga idemo ponovo zavariti gore. Za varenje Alen mora samo dodati ovaj wire feed ovdje. To je ovaj dio koji on upravo radi. Treba preštelati mašinu. To bi mogli pokazati i Alen može variti direktno sa istim bez ikakvih velikih razlika ili preinaka. Znači, tu u postavkama imamo jednostavno SS, to je stainless steel, ne? Tako je. CS nam je carbon steel.
i aluminij. Znači to je to, one su već gotove unaprijed, Ok. koja je debljina i to je to. To je sve što treba i sad samo treba promijeniti žicu u ovome wire feedu. I to je to. Pokažemo kako to izgleda. Aluminij van. Aha, nastavak unutra. Za malu. Za malo, Ok. da. To. Tako. I žica ide unutra, tako dugo dok na pištolju ne izađe ovdje van. Kad izađe van, mi smo spremni za varenje željeza. To je to, sad znači Alen vari željezo. Idemo krenuti. Ovo puno ljepše izgleda, ha? Da. Dobro. Zavarili smo se za stol, dobro. I? Malo ga je probilo. Dobra. Znači, penetracija lasera je došla skroz preko da smo uspjeli zavariti za stol, a sami var, da vidim, ovo izgleda ludnica, pazi ovo. Znači, to nije zajebancija, to je ozbiljan var, ozbiljno zavareno. Da, treba se malo ispraksirati sa svim tim, ali ja generalno to željezo koje je upravo vareno mogu držati u prstima. Ovo je strašno. Daj meni jedan komadić da ja probam. Jel ima koji manji? Ma uzmi koji hoće. Ma nije bitno. Znači, čekaj da ja probam sebi na lijevo. Da. Znači tak i malo ga budemo pod kutem. Da. Opet ista stvar, znači prvo ga kliknem. Samo pustiš da ti žica diktira tempo. Kad Čekaj, ti krene žica samo... ja moram to držati skroz prislonjeno uz. Tako je. Ali čekaj, ali treba žicu i ovo držati, ovo treba držati uz metal ili treba to dići od metala? Uz metal. Skroz, sad ne mogu zbog žica, žica Da, baš pa ne evo dozvoli. odrežeš. Aha, moraš odrežati. Da, odrežeš. I sad krene. Ok, i sad znači prvo samo kliknem pustim, ili? Tako je. Klikneš, čekaš da se upali žuto i onda opet upališ. Klikni. Sad pusti to. Odlično, svaka čast. To. Dobro. Znači, ovo je dječja, jel da? ovo je dječja igra, ovo je, ne znam na kojoj kameri se bolje vidi, ovo je dječja igra, ja prvi put to držim u životu u rukama, ovo je dječja igra i to nije da je taj var slab ili slično, to je... Dobro, ovaj moj je. Očito nije bilo Nisi ga najbolje dobro, zavaren. nisi ga Nisam dobro, ga, da, nisam ga dobro na donju stranu. Nema veze. Druga strana, tvoj var. Baš je, ne možeš, probaj. Mater tvoju. To je iskustvo već. To je već iskustvo, tako je. Tu se vidi. Jebem ti. Dobre, Žice, nije mu ništa, valjda, dobro.
Tu se vidi razlika u iskustvu između mene i Alena. Ovo je sasvim neka druga priča. Ja sam ga zavario na... Ti Nisam ga držao. si ga previše na ovu stranu. Na ovu baš. stranu, Treba ga da. točno na sredini da dobro zaljeva. Hajde da Hoćeš probam još ponovo? jednom. Hajde da probam. Ne mogu Kreni si ja. si ovaj var. Koga? Da. Tak misliš? Da ne variš po varu nego drugu stranu. Ovo. To. Znači, režemo tu odmah. Da. Je li je žica u kanaliću? I nije van kanala. To. Tu u kanaliću. Da. Režemo. I tako nekako, da. Jebem ti kad se ja bi sjetil da moram, Nema veze. kad bi se ja sjetil da ja mogu to pustiti prije. To bi bilo super. Da vidimo sad. Sad je penetracija prošla na jednu i na drugu stranu. To se vidi na limu. A čvrstoća. Sad to već izgleda drugačije. Znači, toliko iskustva je meni trebalo da ja naučim variti, ha? Ovo je ludnica. Ljudi, toliko o laserskom varenju, stvar je strašna. Alien je tu ako vam trebaju usluge kao što je na primjer CNC rezanje. On će biti označen dolje u opisu. Ako vam šta treba, kontaktirajte njega. Ako hoćete demo od ovoga stroja, to je G-Wake stroj. M3 Ultra, jel da? Tako je. To je G-Wake M3 Ultra. Ako hoćete vidjeti demo, i taj link će vam biti dole u opisu videa. Tako da javite se direktno G-Wake-u i oni će vas uputiti na Alena, daće vam njihov broj. I to je zapravo to. Nemamo više od toga ništa, jel da? Tako je. To je to. Idemo. Ćao. Pozdrav!